Poštovani gledaoci magazina Komparativ, navikli ste možda na moj bon sens, bon žanr, bar što se tiče ove emisije, ali došlo je vreme da kormilo predam u rukama za koje se nadam i još više verujem da će vas voditi kroz aktuelne vode našeg savremenog življenja, možda i bolje od mene. Dozvolite da vam predstavim jednu, jedinstvenu, uvek svoju i tek pomalo vašu koliko ona dozvoli, rečitu i domišljatu Laviniju Šuvaku. Počinje 5. sezona vašeg Komparativa. U dobrim ste rukama. Budite tu, slušajte srpski, učite srpski, uživajte u novom konceptu Komparativa i živite samo za ljubav i istinu. Nova sezona Komparativa biće sve osim kratkog eseja jednog srpskog đaka. Letnji sam raspust proveo u skladu sa željama kriznog štaba. Nigde nisam išao, nisam se družio, nosio sam masku i držao distancu. Ovo leto tim pre želim što pre da zaboravim. Zaboravite na sve ove floskule, na paranoju, na primoravanje, da budete ono što niste. Mi vas svakako volimo, ali bolje bi bilo da se razumemo još na početku. Prepuštam vas Laviniji i dobroj emisiji i ne zaboravite, ja vas još uvek volim. Ambasada Savezne Republike Nemačke u našoj zemlji je danas donirala veći broj aparata za potrebe opšte bolnice u Kumanovu. Donacija je obezbeđena preko projekta nevladine organizacije Bujrum u saradnji sa Nemačkom ambasadom. Poznajući trenutno stanje u Kumanovskoj bolnici, svi mi osjećamo potrebu da kažemo jedno veliko hvala Nemačkoj ambasadi za ovaj velikodušni korak. Svakako da ova oprema koja što se sastoji od Svakako da ova oprema koja je sastavljena od 10 pacijent monitora, od 10 koncentratora za kiseonik i 30 puls oksimetara će biti raspredeljena na više odeljenja. Zato što ne samo infektivno odeljenje, već i ostala odeljenja u našoj bolnici primaju pacijente koji su COVID pozitivni. Znači imamo mnogo urgentnih stanja i hitnih operacija, hitnih porođaja, hitnih slučajeva koji su kardiološke prirode, koji idu na interno odeljenje, hitnih slučajeva koji odlaze na svako odeljenje, za koje kasnije će se ispostaviti da su bili COVID pozitivni nakon što su hospitalizovani kod nas, tako da nam je na mnoga mesta potreban ovakav oblik monitoringa pacijenata. Do sad smo imali ukupno 15 monitora, od kojih su većina bili stari i po 20 godina. U privatnim bolnicama na zapadu to se menja na 4 do 5 godina maksimum. Evo, ovo je prilika da ih obnovimo i da omogućimo da naše kolege rade bez zastoja i da imaju mogućnost za bolju dijagnostiku i tretman pacijenata. Za ogled na aktuelitne sostojbi, naši odglaven akcent. S obzirom na aktualna stanja, naš glavni akcenat je kako da se spravimo sa pandemijom i njene posljedice. Ovde u regionu, na Zapadnom Balkanu, želimo da pokažemo da naši partneri u borbi sa pandemijom mogu da računaju na nas. Osim toga, Evropska unija pomaže sa 3,3 milijarde eura u kojima Nemačka participira sa otprilike 1/3. Cilj ovog projekta je bio da se poboljšaju uslovi života u opštini Kumanovo i bili su donirani aparati u opštoj bolnici u Kumanovu. Sa ovim se nadamo da će uslovi građana biti poboljšani i volela bih da apelujem da sam projekat posluži kao dobra praksa u budućnosti kako bi sve više građana se založili za unapređenje uslova u skladu sa njihovim mogućnostima. Koristim ova prilika da se zablagodaram na građanite na Germanija. Koristim ovu priliku da se zahvalim građanima Nemačke i naravno ambasadi za ovu donaciju koju su napravili za našu gradsku bolnicu koja ima regionalni karakter i svakako ova donirana oprema znači će puno u delu obezbeđivanja boljih uslova u samom zdravstvenom procesu i zaštite naših građana. Nalazimo se u teškoj situaciji. Uostalom, COVID kriza je svugde prisutna.
Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Agencijom za nacionalnu bezbednost i osnovnim javnim tužilaštvom za progon organizovanog kriminala i korupciju iz operativno-taktičkih mera i aktivnosti otkrili su tričlanu terorističku grupu koja je operirala na samoj teritoriji države. Lica na uzrastu od 22 do 28 godina i ranije su bili osuđivani za učestvo u stranim vojskama. Očekuje se uskoro da počne izgradnja montažne COVID bolnice u Kumanovu. Iz Kumanovske bolnice informišu nas da su već predali projekt za izgradnju do Ministarstva za zdravstvo, ali da čekaju odobrenje. Bolnica bi trebala da bude postavljena iza infektivnog odeljenja, na istom mestu gde je bio u prošlosti objekat za fizikalnu terapiju koji će za taj cilj biti srušen. Plan pretrpe mnogo malih korekciji zaradi adekvatan pristup. Plan je pretrpeo mnogo malih korekcija zbog adekvatnog pristupa vozila i za hitnu medicinsku pomoć, kao i za vozila sa kojima bi dolazili pacijenti, kao i zapošljeni, i to je pre jedno 10 dana poslato u ministarstvo i načelno nema primedbi. Ali mi u ovom trenutku čekamo oficijalnu potvrdu da imamo pas, da se počne sa građevinskim aktivnostima u smislu pripreme terena. Volela bih da imam neke druge vesti, ali ono što se dešava ispred banke i čemu svedočimo svi mi maltene svakodnevno ukoliko smo prošli kroz centar Kumanova je prizor koji je sve samo ne dostojanstven i nije nimalo blizak ljudskoj prirodi. Nastavlja Krkljanac ispred banke u Kumanovu, građani čekaju i po nekoliko časova za ulaz u banku, a preporuke za sprečavanje širenja koronavirusa ne poštuju se do kraja. Pitali smo Kumanovce ko treba da reši problem. Mnoge scene izgledaju kao da su iz nekog nadrealnog filma u kome je neki loš režiser. Zaboravih koja beše, da li beše včera, da li zavčera. Već sam zaboravio kad je bilo. Da li je bilo juče ili prekjuče. Da, dolazim ovde i evo šta, sad sam ovde 3 sata. I ako me ovaj moj drug ne pridrži, ja ću da padnem. Ajde reci mi, ima ko da misli za ovo? Ko? Pa zna se. Ima li ovde vlada? Ima li ovde predsjednika? Šta ima? Ima li neko koji drži red? Policija, milicija, šta ti sve već ne? Katastrofa. Ne rabota se doži. Nema organizacija, nema... Na nerad počiva ovo. Ne postoji organizacija. Nema. Banka bi trebalo da povede računa kao prvo. Drugo, sigurno ima neko koji treba da upravlja sa ovim. Ne može narod ovako. Ne. Pa 3 sata čekam do sada. Da unesem novac. Znači, pazite, da ja njima dam novac, a ne da uzmem od njih. Ne znam, za mene ovo nema nikakvu logiku. Pa ja čekam da kažem jedno sat vreme sigurno. Može koji će ljudi čekati sa sat? Ja čekam da vam kažem jedno sat vremena. Sigurno više. Ljudi čekaju satima. Ovo nikad nije bilo, mogu da vam kažem slobodno. Ja sam žitelj Kumanova, imam 62 godine. Rođen sam u komunističko vreme. Ovo ovako nije nikada bilo. Za ovakav Krkljanac zna se koji je razlog. Oni tamo gore, obični građanin nije. Građanin sigurno nije kriv. Građanin ima svoje potrebe, ali mora da se sredi ovo. Ja sam 100 puta bio na zapadu. Da ovako čekaš na ulici, da se maltretiraš na suncu, ovo je grehota. Vidiš, ima starih ljudi. Ona ima 80 godina, treba da uzme penziju, a ne može da uđe na red. Vlada da reši ovo, oni koji uzimaju po 1000 i više evra platu. Ja ne mogu. Policijski sindikat je danas ispred sektora za unutrašnje poslove u Kumanovu optužio da se prave nezakonita preraspoređivanja u skladu sa kojima se policijski službenici šalju van mesta gde žive, zbog čega su primorani da putuju 50 i više kilometara do radnog mesta. Da li ovi naši sugrađani koji su zaduženi za našu bezbednost i mir u gradu zaslužuju da budu ovako mrkljani? За секојдневното вознемирување
na koleška pred penzija. Za svakodnevno uznemiravanje naše koleginice koja je pred penzijom samostalni inspektor koji svakodnevno reguliše saobraćaj, u suprotnosti sa popisom i opisom njenih radnih zadataka, mi uopšte nećemo da pričamo o tome i možemo da kažemo samo sramota. Sindikat policije u Makedoniji ove pojave neodgovornog ponašanja rukovodnog radnika najoštrije osuđuje i svojim članovima, kao i svim pripadnicima policije, iskazuje otvorenu podršku i stoji im potpuno na raspolaganju za sve njihove pravne mogućnosti i njihovih prava u skladu sa kolektivnim ugovorom Ministarstva unutrašnjih poslova i Zakonom o radnim odnosima. Rekreativci će moći samo za zakazivanjem termina da posete zatvoreni bazen. I oni kao i članovi plivačkih klubova neophodno je da strogo poštuju protokole za rad samog sportskog objekta. Ukoliko imate slonovsko strpljenje za ove korona mere, evo vam dobre vesti nakon toliko dana provedenih u ove vrele letnje dane, da se malo neki bar strpljiviji ohlade u Kumanovskom zatvorenom bazenu. Сите пливачи ќе мора да се придржуваат според протоколот. Svi plivači će morati da se pridržavaju protokola, da drže obaveznu distancu i da nose zaštitnu opremu. Na ulazu obavezno je merenje temperature tela. Koristit će se i tuš kabine i garderoberi i obavezna je dezinfekcija pre samog ulaska u prostorijama bazena. Znači, bazen ima 12 traka. U svakoj traci dozvoljeno je 3 plivača koji u vodi takođe moraju da drže distancu. Kumanovci se nadaju da će u obdaništima širom grada biti mesta za zbrinjavanje sve dece. Iako u skladu sa preporukama u ovoj zdravstvenoj krizi, ovu uslugu mogu da koriste samo deca samohranih roditelja i u slučaju ukoliko su obe roditelja u radnom odnosu. Nadležni organi ovih dana odlučivaće da li će se zaustaviti mera za oslobođenje od posla jednog roditelja deteta na uzrastu do 10 godina. Iz dečje ustanove Angel Šajč u Kumanovu obaveštavaju da je prijavljivanje u toku, ali nažalost oni neće biti u mogućnosti da prime svu prethodnu upisanu decu, već će se vršiti selekcija. Pitanje za vas i za moju malenkost, po kojim će to kriterijumima da se vrši selekcija? Da li novonastale situacije dovode do toga da su neki privilegovani da budu na liturgiji, u obdaništu, u školi, u banci itd. Sve više pitanja bez zdravorazumnih odgovora. Očekivanja su da budu primljena deca, da postoji visoko nivo higijene i da se može nastaviti proces socijalizacije dece. Nema koji će gi čuva decata? 30? Nema ko. Ko će da čuva decu? 3 su. Od sina ću ja da čuvam, ali ćerka mi živi u Skoplju. Teško je. Muku si imaju. Една незавидна состојба ќе се најдат другите деца. U jednoj nezavidnoj situaciji će se naći deca koja su upisana, a kod kojih samo jedan roditelj radi. Međutim, protokol za broj dece u jednoj grupi je takav, ograničavajući i nije prema standardima i normativima iz Zakona za zaštitu dece, već je prilagođen prema stanju u kome se trenutno nalazimo. A to je deca od 0 do 2 godine, 6 dece mogu da idu, a to su 1. i 2. jaslice, dok deca od 3 do 6 godina i do 10 godina, ona školska deca, oni mogu da budu najviše po 15 dece u jednoj grupi. Poštovani gledaoci, drugi put danas u razgovoru sa gospodinom Ristićem. Malo smo se dogovarali za ovaj intervju. Nekako je gospodin Ristić pokazao veliku fleksibilnost i malo pomestio svoje dnevne obaveze da bi u zadnjem trenutku odgovorio i malo se obratio gledaocima naše televizije. Moje poštovanje je istoričar iz Beograda, Dejan Ristić. Zdravo.
Dobar dan, hvala na ljubaznom pozivu, pozdrav vama i pozdrav naravno svim našim sunarodnicima, a takođe i svim gledalcima Televizije Plus. Velika mi je čast i zadovoljstvo, ja sam rekla pre nego što uzmem kormilo ove emisije i od gospođe Atkins preuzmem ovo mesto i svu odgovornost koje to mesto nosi, da se potrudila nekako i obećala sam joj da ću da vas pozovem u ovu prvu emisiju. Kako sam čula, onda u redakciji vi ste već gostovali, Atkins se već srela sa vama, ali imamo dovoljno razloga da vas ponovo pozovemo, pa nam recite o čemu se ovaj put radi. Pa čini mi se da smo se gospođa Atkins i ja vidjeli poslednji put u Kumanovu pre nekih 2 godine, kada smo govorili o našoj nacionalnoj istoriji u divnoj porti manastira Svetog Đorđa Pobedonosca u Starom Nagoričanu. A sa druge strane, u međuvremenu se desilo dosta toga, nadam se zanimljivog u mom stručnom radu, pre svega 2 nove knjige pod naslovima Mitovi srpske istorije i zablude srpske istorije u izdanju Vukotić Medije, jedne od vodećih srpskih izdavačkih kuća sa sedištem u Beogradu. Dakle, 2 zbirke istorijskih eseja sa po 20, dakle ukupno 40 istorijskih eseja, o nekim od najznačajnijih momenata, događaja, istorijskih ličnosti i procesa iz naše nacionalne povesnice, o kojima nedovoljno ili nepotpuno znamo. Ja sam vama rekla za ovaj intervju da je prilično nezahvalno s moje strane i bilo bi, čak i kako imam veliko poštovanje prema knjigama i prema autorima, drsko i bezobrazno sa moje strane da govorim o knjizi koju sam samo dotakla, a nisam pročitala ni sadržaj. Znam nekoliko šturih informacija, ali evo predajem mikrofon vama, pa recite šta vi smatrate da bi gledaoci trebali da znaju o ovim vašim knjigama koje su, kako sam čula, postigli veoma veliki uspeh za jedno malo tržište kao što je srpsko, sa tiražima koji ljudi koji jole malo se razumeju u izdavaštvo kao što je moja malenkost, znaju šta znači kad neka knjiga bez neke velike reklame dostigne neki tiraž od preko 10.000. Da, i tu sam ja, moram priznati, iznenađen, budući da tiraži knjiga koje pišemo mi istoričari, mahom se broje nekoliko stotina. I mitovi srpske istorije koji su objavljeni pre tačno godinu dana, do sada su dosegli tiraž od nešto oko 10.000 primeraka. Knjige prodate na teritoriji Srbije, Severne Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, ali i čitavog sveta, budući da je veliko interesovanje naših sunarodnika ne samo u regionu, već i u dijaspori za tu knjigu. Knjiga je doživjela više od 100 medijskih predstavljanja i više od 30 klasičnih predstavljanja knjiga u brojnim gradovima Srbije, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i Grčke u periodu od septembra prošle godine pa do početka ove uoči izbijanja pandemije koronavirusa. Knjiga je na tragu najboljih temelja srpske naučne historiografije u poslednjih 200 godina. Dakle, u pitanju su istorijski eseji koji imaju za cilj da nam pomognu da dodatno obogatimo i pre svega objektivizujemo svoje znanje o nacionalnoj istoriji. To su teme kojima se srpski istoričari bave u prethodnim decenijama i vekovima i naravno dolaze do novih naučnih istraživanja, do novih rezultata sopstvenih istraživanja i to publikuju mahom u naučnim radovima koji su namenjeni nama, kolegama, i faktički na neki način šira javnost je uskraćena za rezultate najnovijih naučnih istraživanja. Stoga sam ja na poziv gospodina Manuela Vukotića, vlasnika izdavačke kuće Vukotić Medije iz Beograda, pristupio pisanju knjige Mitovi srpske istorije koja sadrži 20 tema, 20 celina, dakle 20 malih istorijskih eseja, posvećenih najznačajnijim mitovima naše nacionalne istorije, sa ciljem ne da oni budu demitologizovani, iz prostog razloga za time nema nikakve potrebe, već da se utvrdi stepen istoričnosti svakog od tih konkretnih mitova. I to je taj teorijski deo, prelazim na vrlo praktičan i vrlo konkretan. Dakle, navešću nekoliko mitova koji su sadržani u toj knjizi Mitovi srpske istorije, recimo mit o zlatnim viljuškama Stefana Nemanje, mit o drugom krunisanju kralja Stefana Prvovenčanog, potom recimo mit o anžujskom poreklu kraljice Jelene i o postojanju doline Jorgovana. Zatim čitav korpus mitova i legendi, divnih mitova i legendi u vezi sa Kosovskom bitkom. Potom neki mitovi iz perioda 19. i 20. veka u vezi sa majskim regicidom iz 1903. dakle ubistvom kralja Aleksandra i kraljice Drage. Zatim onaj čuveni mit o tome da je Voja Tankosić, naš veliki junak,
istukao Winstona Churchilla 1910. godine u beogradskoj kafani Grčka kraljica, zbog čega je kasnije Churchill zamrzao Srbe i okrenuo se, posebno u Drugom svetskom ratu, Titu, komunistima i slično. Dakle, radi se naravno o mitu, a ne o istorijskoj činjenici. Potom, recimo, mit o tome da je vojvoda Petar Bojović neposredno nakon Drugog svjetskog rata bio brutalno zlostavljan od strane pripadnika novih komunističkih vlasti i da je usled tog zlostavljanja i preminuo u najgorim mukama. I konačno jedan u nizu mitova u vezi sa ličnošću Josipa Broza Tita, a to je zašto, za Boga, na njegovom grobu nema petokrake i taj izostanak petokrake na njegovom grobu u kući cveća se smatra krucijalnim dokazom činjenice da je on bio mason. Niti je Tito bio mason, petokrake zaista nema na njegovom grobu, a istorijska nauka je odavno odgovorila i pružila javnosti odgovore zbog čega nema petokrake na Titovom grobu i zašto je nije trebalo ni očekivati uopšte. Sa druge strane, tokom tih 30-ak predstavljanja knjige Mitovi srpske istorije širom Srbije i zemalja koje sam pomenuo u okruženju, ja sam na tim promocijama dobijao pitanja od prisutnih, od velikog broja prisutnih, pitanja koja su se ticala samog sadržaja knjige, dakle Mitovi srpske istorije, ali su ljudi koristili priliku, pitali su me da li možemo da vas pitamo nešto i mimo knjige, budući da ste tu sad sa nama i mi retko imamo priliku da neposredno komuniciramo sa srpskim istoričarima. Ja sam rekao, naravno, samo izvolite, ukoliko znamo odgovor na pitanje, ja ću vam rado odgovoriti, ukoliko ne, uputit ću vas na neke kolege, koleginice koji se time detaljnije bave, odnosno na odgovarajuću literaturu. I faktički tako je nastao nastavak mitova srpske istorije pod naslovom Zablude srpske istorije. Naime, čitaoci prve knjige odredili su sadržaj druge knjige. I ja sam pribavio, uvek ispadne da autor nema primjerke svoje knjige u sopstvenoj kući, ali nekako sam uspeo da dođem do njih. Dakle, ovo su Mitovi srpske istorije, čije je ilustracije uradio jedan od najznačajnijih srpskih i evropskih grafičara mlađe generacije, to je doktor Nikola Radosavljević, najmlađi doktor umetnosti u istoriji Srbije, a sa druge strane, evo su i Zablude srpske istorije, dakle nastavak, to su te dve knjige sa ilustracijama istog autora, gospodina Radosavljevića. Jel ja sad smem nešto da vas pitam, malo dok ste pričali, čini mi se da ste, kad govorite 10.000, ono što čovek, opet bih rekla, ko si jele malo razume, možda kaže, vau, ja znam kako treba da izgleda jedan proizvod kao što je knjiga da bi došla, da bi imala široku target grupu, odnosno da bi doprli. Da li ste vi u vašim knjigama malo popularizirali istoriju, odnosno učinili je dostupnu za neke ljude kao što je moja malenkost? Ja sam završila književnost, nisam istoričar, mislim da imam velike rupe, puno toga sam i zaboravila, više se sećam nekih priča, ali kao kroz maglu. Što više učite papagajski, onda se to nekako znanje ne hvata neke dublje kore, nego se obriše. I da li bi meni ili ljudima kao što je moja malenkost bila ova knjiga dostupna ili ona praktično jedan kolaž faktografskih podataka? Da li ste malo tu popularizirali, ali ne da bi koketirali sa čitalačkom publikom, već da bi malo, kako da kažem, da ima taj edukativni karakter za jednu širu čitalačku publiku? Tako je, upravo to. Dakle, ova knjiga, odnosno obe ove knjige, Mitovi srpske istorije i Zablude srpske istorije, nisu namenjene istoričarima, zato što mi istoričari sve te podatke dobro znamo i tu nema nikakvih ni mitova ni zabluda. Ova knjiga, odnosno ove knjige, namenjene su najširem krugu čitalaca, dakle, naših sunarodnika i ne samo naših sunarodnika, svih onih koji poštuju srpsku nacionalnu istoriju, koji je prilično dobro znaju i koji žele, ponavljam, da dodatno obogate i objektivizuju. Po neki pazal da dodaju na vlastiti kolaž. Da dodaju po neki pazal, po neku rupicu, ako po neki detalj, da kažem, što se tiče tih istorijskih likova i tako. Da pronađu odgovore na ona pitanja koja ih, da kažem, zanimaju, i pritom knjiga je pisana tako da je pisana pitkim jezikom. U pitanju su eseji
dužine do oko 10 stranica, međusobno tematski nepovezani, što znači da ukoliko recimo vas zanima mit o anžujskom poreklu kraljice Jelene i dolini Jorgovana, vi ne morate da pročitate celu knjigu. Možete da pročitate samo to poglavlje koje se odnosi na konkretnu temu koja vas zanima. I to je izgleda bio jedan od velikih kvaliteta knjige. Možete da je guštate, što se kaže, ne mora u jednom dahu, nego ona može se gušta pa je malo odložite pa se vratite knjizi pa opet malo i tako. Da, to je izgleda bio jedan od kvaliteta obeju knjiga koje su doživjele zaista velike tiraže. Evo, za nekih mesec dana od kada su izašle Zablude srpske istorije, dakle ova druga knjiga, ona je doživjela tiraž od već 4000 primjeraka u Srbiji i regionu. Dakle, pisana je sa zadovoljstvom, pisana je sa lakoćom, čita se sa zadovoljstvom i čita se sa lakoćom i cilj mi je bio ne u stvari da ja demonstriram svoje znanje iz istorije kao profesionalni istoričar, već naprotiv, da poput mojih drugih koleginica i kolega na što jednostavniji, što pitkiji način prenesem to znanje i da ga mi usvojimo na jedan ležeran način i prosto popunimo te nedostajuće kockice u mozaiku koji se zove nacionalna istorija srpskog naroda, koja je mnogovekovna, veličanstvena, slavna, velika, beskrajno zanimljiva, na momente je vrlo kontroverzna i uzbudljiva. Burna. Apsolutno, apsolutno. Znate, mene je fasciniralo ovo, kad sam vas slušali, kad smo se spremili za ovaj razgovor, kad ste vi rekli da ste praktično materijal gradili slušajući potrebe ljudi. To je mnogo retko da, kako da vam kažem, da su autori obično, bar ja sam porasla na, ne mogu da govorim, ne znam o filmu mnogo, ali ja sam porasla na knjigama i na promocijama, od kad znam za sebe me moja majka pokojna nosila i većina autora u stvari više vole da ih slušaju, a malo da čuju šta drugi imaju da kažu. Očigledno, možda je ova poruka i za neke druge autore iz nekih drugih oblasti, da ste vi našli neku čarobnu formulu i da ste praktično samim tim što ste slušali šta ljude duboko interesuje kad su vam se obraćali na ta vaša gostovanja i tako hvatali neke beleške, da su oni neki koautori vaše knjige, uspeli da napravite knjigu koja će praktično da bude i za neke, istorija za početnike, za potpune lajke. Da, meni je, ponavljam, bilo beskrajno zadovoljstvo da obnovim neka svoja istraživanja, da se vratim nekim temama kojima sam se bavio u prethodnih 10, 20, 25 godina, koliko se profesionalno bavim historiografijom, a sa druge strane, da poput mojih brojnih koleginica i kolega, zaista učinim istoriju pristupačnijom, zanimljivijom, jednostavnijom za razumevanje i savladavanje. Treba imati u vidu i činjenicu da je istorija jedna od najstarijih nauka u prošlosti ljudskog društva. Sa druge strane, da je naša nacionalna istorija, ponavljam, beskrajno zanimljiva i da tu postoji jedna savremena opasnost, a to je da zahvaljujući društvenim mrežama, kakvim opskurnim YouTube kanalima, čitavom nizu publicista, dakle neprofesionalnim istoričarima, dolazimo u situaciju da čitalac, gledalac, slušalac biva kontaminiran različitim tvrdnjama, od kojih su neke apsolutno netačne. Dakle, radi se o brutalnim falsifikatima i onda dolazite u situaciju da ste u dodatnoj obavezi kao istoričar, da izađete u javnost, ne govorim samo u svoje ime, govorim u ime svih nas istoričara, da izađemo u javnost mnogo aktivnije i da ponudimo taj beskrajni rezervoar znanja, informacija i podataka na jedan jednostavan, pitak i razumljiv način kako bismo našim sugrađanima, sunarodnicima, čitaocima, gledaocima ili slušaocima preneli ono što je zaista istorijsko znanje, a ne kakve tvrdnje koje su potpuno istorijske neutemeljene i koje prete urušavanju našeg nacionalnog identiteta, našeg kulturnog nasleđa također, posebno u ovim burnim momentima kada o tome svedočimo na teritoriji naše južne pokrajine Kosovo i Metohija, također na teritoriji Crne Gore, evo donedavno, donekle i na teritoriji Severne Makedonije i nekih drugih regija. Dakle, i ova knjiga ima za cilj, pored ostalog, da učvrsti u nacionalnom identitetu i nacionalnom ponosu sve nas i da pokaže koliko je naša istorija velika i slavna i koliko apsolutno nema potrebe da bilo šta izmišljamo, da bilo šta dokonstruišemo,
već da pre svega treba dobro da poznajemo ono što se zaista desilo u istoriji i da tu imaginaciju i mitomaniju ostavimo po strani i da se okrenemo i posvetimo istorijskim činjenicama. Ja bi sada za kraj, ne znam, pošto nekako nam pitko i lako ide razgovor, ja bi mogla, čini mi se, toliko ste me i mene zaintrigirali da pričam sad desantima, malo smo limitirani s vremenoma i vi imate neke druge obaveze, da malo ovo, kako da kažem, zagulicamo gledaoce ove naše televizije. Recite nam možda reč dve o onom TV paketu o kome smo malo govorili dok smo se spremali za ovaj razgovor. Ja bih voljela, kad god me neko pita, kaže da li film ili knjiga, ja uvek kažem da, ako mene pitaju, ja bi radije voljela da prvo pročitam neku knjigu, da ja stvaram vlastite slike u vlastitoj mašti i glavi, o likovima, o događajima i tako dalje, pa posle da pogledam kako je to neka druga duša, neki drugi stručnjak u svojoj oblasti to ekranizovao. Sad, pošto ste vi rekli da ste malo da kažem, empatični za male televizije i da duvate u jedra njihovom opstanku i kvalitetu njihovog programa, ja sam vam rekla da sam ja dala reč da ću malo da podignem koliko god mogu i umem kriterijume u smislu da neke sadržaje koje možda i ne mogu da se vide na drugim televizijama, da mogu da se vide u ovom programu, ne samo da slušamo srpski jezik, već i da pričamo o nekim stvarima o kojima se ne priča. Recite nam reč dve za taj vaš TV projekat. Da, o čemu se radi? Kao jedna od posledica tog ogromnog interesovanja javnosti za knjigu Mitovi srpske istorije i zablude srpske istorije, Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije početkom ove godine opredelilo je značajna finansijska sredstva kako bi pojedine teme iz tih dveju knjiga bile ekranizovane. I mi smo tokom leta u vreme pandemije korone snimali čitav niz sekvenci na brojnim istorijskim lokacijama širom Srbije. Trenutno je u toku montaža tog dokumentarnog televizijskog serijala i on će biti emitovan do kraja godine na svim onim televizijama koje budu pokazale zainteresovanost za njega. Faktički, knjige Mitovi i zablude srpske istorije čitaoci će moći da čitaju, a gledaoci moći da gledaju. I to je nešto što je prednost savremenih tehnologija, tako da ćemo na neki način i oživeti te slike, te prostore, te divne naše istorijske prostore širom naše zemlje i ne samo širom Srbije, već i u regionu, i čini mi se omogućiti i čitaocima i gledaocima da uživaju u lepim sadržajima, tekstualnim i vizuelnim, a sa druge strane, ponavljam, ono što je nama istoričarima uvek na prvom mestu, to je da podelimo znanje o sopstvenoj nacionalnoj istoriji sa svima onima koji je poštuju, koji je cene i koji izražavaju zahvalnost svima onima koji su našu nacionalnu istoriju učinili zaista veličanstveno. Ja, dozvolit ćete mi, nadam se da nećete smatrati da je to neka moja drskost, ali ja bi ipak uz svu zahvalnost koju nam ovaj medijumski prostor i ovo vreme dozvoljava, voljela da promovišem knjigu i da gledaoce, to sam i radila i mislim da je to neki moj poziv i neka moja nutrina, nešto što mi iz dna duše i bića dolazi, da promovišem pisanu reč, da uvek govorim da nikada nije kasno, da čitanje i te književne večeri koje sam organizirala u sponi i pre toga i posle toga i raznorazne promocije, da to nije nešto što pripada nekoj elitnoj grupi ljudi. Da ne postoji gornja granica kad može da se uđe u svet knjiga i da to nije zatvorena vrata i da praktično, evo, ovaj medijumski prostor možda će nekoga cimnuti, ako se jedna duša samo, recimo, da je zagulicamo, da tako kažem, da uzme knjigu, pa čak neki i po prvi put, onda sve ovo što i vi i ja i neki drugi ljudi rade ima neki dublji smisao. Potpuno sam saglasan sa vama. Ja relativno često dolazim u Makedoniju na poziv naših sunarodnika, udruženja, a pre svega Srpskog kulturno-informacionog centra Spona, koji je neka vrsta kulturnog središta Srba u Severnoj Makedoniji, tako da se radujem dolasku do kraja godine.
i promocijama knjiga i u Skoplju, Kumanovu, ali i u drugim gradovima gde god postoji interesovanje za to, a sa druge strane učinit ću sve što je do mene kao autora da Televizija Plus bude jedna od tih televizija koja će emitovati dokumentarni televizijski serijal Mitovi srpske istorije do kraja godine kada on uđe u proces emitovanja i bilo bi mi drago da i gledaoci vaše televizije uživaju u gledanju materijala koji je nastao na osnovu jedne knjige jednog srpskog istoričara. Neka ovo bude inicijalna kapisla za neki ponovni susret, neka ovo bude inicijalna kapisla za neko vaše novo gostovanje. Sada smo malo rabili tehniku i koristili Skype, iako ste i vi i moja malenkost lajci po tom pitanju. Hvala tehnici što nam je pomogla, a da sledeće bude da, što se kaže, uživo popijemo zajedno kafu i progovorimo malo o ovim temama. Mislim da su metropole imaju tu koncentraciju događaja, da kažem, ali malo manji gradovi su veoma čitalačka publika, rekla bih, u manjim gradovima je toliko zahvalna i toliko poštuje svako gostovanje i toliko željna događaja i tu ima toliko divnih ljudi. Mislim da će vas Kumanovo otvorenih ruku dočekati i ja se nadam da će to da bude pre Nove godine. Hvala vam. Radujem se tome, pre svega svakom neposrednom susretu sa sunarodnicima u Severnoj Makedoniji. Svima želim svako dobro i naravno da čuvamo svoju domovinu ovde gde treba da bude, a to je u srcu. Jeste tako. Hvala i vama. Hvala, pozdrav i svako dobro. Hvala, sve najbolje. Pa eto, do sledećeg viđenja, poštovani gledalci, ovo je bio Dejan Ristić, jedan od najvećih historičara. Mi smo imali veliku čast i on je napravio neke ustupke jer smo u zadnji trenutak organizovali ovo intervju. Ja se nadam da će tu da bude još mnogo povoda za mnogo susreta. Rekla sam Dejanu, a to važi i možda za vas gledalce, važi će i za moju koleginicu i dragu prijateljicu za Atkins, da smo otvoreni za goste iz Beograda, ako, što bi rekli naša braća Albanci, ako neće Muhamed Bregu, Breg će Muhamedu, mi ćemo Beograd doneti u ovo naše zlatno Kumanovo. Hvala vam. Poštovani gledalci, moje ime je Lavinija, kako vam je već u najavi rekla moja divna prijateljica i koleginica koju ja godinama obožavam i čiji rad pratim, Ivana Atkins. Nadam se da sam iole malo uspela da njen šarm i njenu pojavu i integritet zamenim vlastitim postojanjem i u ovih 40 i nekoliko minuta da nekako pokušam da budem njena dostojna zamena. Ono što sam odmah shvatila da jednostavno Ivana Atkins ne može da ima svoju kopiju, ona je previše originalna i previše integriteta i identiteta ima u njenoj pojavi i da bi svaki moj pokušaj da to kopiram unapred bio osuđen na neuspeh. Ja lično mislim da svako od nas je jedno originalno ljudsko biće i što god vam drugi sa strane govorili i davali vam neke recepte kako vi to treba da živite, da se ponašate, da radite, mislim da čovek pre svega bi trebalo da sluša svoj unutrašnji glas i nekako da ga taj glas vodi na onom putu da u krajnjoj nekoj instanci postane ono što u istini jeste. Samo tako možemo možda i da se razumemo, samo tako možemo da komuniciramo živeći u istini i ljubavi. Ja se nadam da ću u narednu ovu godinu, koliko će gotovo ovaj projekat trajati, to će odlučiti neki drugi ljudi, da ću biti dovoljno intrigantna za vas, da vam ponudim na ovom švedskom stolu različite sadržaje koje možda ne možete da čujete ili da vidite na nekim drugim medijumima. Nekako ću se truditi da izbegnem repetirajuće vesti koje već možete da vidite na 5 ili 10 TV stanica, da izbegnem malo koliko je god to moguće korona vesti i statistike koje možete da čujete maltene svugde. Mislim da su mnogi ljudi već umorni od jedne te iste matrice, što bi rekao Rambo Amadeus, jedne te isto. Mislila sam kako da vam se odjavim i da vas pozdravim i da vas možda čarnem da
i sledeće nedelje, uprkos tome što Ivana nije sa vama, već moja malenkost, da vas zaintrigiram da se opet smestite u vaše udobne domove i da malo odvojite od vašeg skupocenog vremena za ove sadržaje. Pa sam rešila da iskoristim ovaj medijumski prostor. Danas vam pokazujem jednu divnu knjigu, to nije knjiga, to je rečnik srpskog jezika koji sam ja pre više od 10 godina kupila na Beogradskom sajmu u Beogradu, koji je oktobra i koji je jedan od najvećih sajmova knjige na ovom delu sveta, ako isključimo sajam knjige u Frankfurtu. Ja ću prostit ćete mi na to, jer to je moja priroda i to je ono ko sam ja, rabiti malo ovaj prostor za promociju pisane reči, za promociju knjige, za promociju jezika, da ohrabrim ljude koji možda nikada u životu nisu otvorili nijednu knjigu, ti su mi možda i najveći izazov, da ih nekako čarnem, tu ne postoji granica gornja, mi nismo elitni klub, knjige nisu privilegije neke elitne klase, ja to uvek govorim gde god to mogu, i da vam nekako tu magiju pisane reči prenesem. Neki kažu da je jezik naša otadžbina. Ja bih volela da tako jeste, ja bih volela da ova emisija izađe iz okvira Kumanova, koja je najveća opština na Balkanu, i da nekako ode u eter mnogo dalje, da ostavi malo dublje tragove od ove aktuelne korona pandemije. Dozvolit ćete mi da upotrebim ove ironične navodnike. Za kraj, sad sam se setila da vam kažem par stihova od jedne divne pesnikinje koja je bila između ostalog i prijateljica moje pokojne mame, a to je Desanka Maksimović. Dragi moji gledaoci, braćo i sestre, pravoslavni, muslimani, budisti, stari i mladi, veseli i tužni, zdravi i bolesni. Evo što imam da vam kažem. Zakrčene su zemlja i vasiona, o žalosnih, o ljudskom biću vesti. Objavite jednom na velika zvona izmirenja, pokajanja, blagovesti. Ne javljajte samo za zemljotrese, pokradene misli, pokradene svote. Javite kada se kad desi i negde otvori vulkan dobrote. Ja se nadam da će da bude više lepih vesti, da će nakon emisije biti više ljudi kojima će možda neko pilence da zapeva u grudi, da izvučemo neki osmeh, da inspirišemo na neku akciju, na neki drugačiji svetogled. Ostanite mi u dobrom zdravlju do sledeće nedelje. Vaša Lavinija.